spominju Osmana Karića, nekog mensura i ove, ja se ne razumijem u njihov rečnik. Svi su male mace, vi to znate, kad uđemo sada u reality, bit će satara verbalna, može i fizička kakva god. Nećemo to da potenciramo, ali ne damo na sebe. Znači, Bosna, Hercegovina, vaš brat je tu, glasajte i ne može niko da nas pobedi. Hoćemo s loptom. A eto, lopte od malo. Šta ima, kak ste? Jesi me. Jesi me, čovjeku, ili mogu da ima? Vi ste, a vidi, ne može svako. Sam znam šta ste vi napravili kad ste vi ovi što su letali. Ja vjerujem i ne sumnjam, nima vam. Vidi, znaš šta kažu, imao sam ja rat sa ovim fanovima emisije, kažu, oni ostavljaju cure, što njih, kada to treba, govori, šta je, jel to tako, što ostavljate cure, šta je, šta se dešava?